Najčešći problemi u mesnim zajednicama, kojih je u Pirotu 80-ak, su iz oblasti infrastrukture. Počnemo od atarskih nekategorisanih puteva, pa do, ne znam, do izgradnje vodovoda, kanalizacije i tako dalje. Opet kažem, znači, problemi u svim mesnim zajednicama su veoma kompleksni, dakle, prožimaju se kroz sve sfere društvenog života. Aktivnosti koje su u zadnje vreme bile aktuelne, to su bile vezane za, najčešće za održavanje ovih manifestacija kulturno-sportskih, verskih. Lokalna samouprava iz budžeta grada svake godine izdvaja oko 10 miliona dinara za rad mesnih zajednica. Ove godine će se izdvojeno je oko 4,5 miliona za uređenje domova po mesnim zajednicama, kancelarija mesnih zajednica i tako dalje, onda negde oko 1,5 miliona dinara će biti izdvojeno za uređenje igrališta po mesnim zajednicama. Tu su obuhvaćene i seoske mesne zajednice za kupovinu određenih rekvizita i tako dalje. Mesna zajednica je jedna od institucija preko koje i sami meštani mogu da se organizuju i da rešavaju određene svoje probleme u mesnoj zajednici. Mi sa naše strane pomažemo dosta i direktno nekad i indirektno preko nekih javnih preduzeća i tako dalje, ali u suštini zadnjih godina je dosta poboljšana saradnja između grada i mesnih zajednica. Petrović je najavio manifestaciju koja će drugi put biti održana u selu Dojkinci. Reč je o krompirijadi. Ova manifestacija biće održana 15. septembra u selu Dojkinci.